Dobar start za, ko je ovo, 5. game u serijalu Put do Mastera. Booster Harambe. Put do nikad nećemo stići do Mastera, sa nama je moj drug Nick the Sick 123. 1-2-5? 1-2-5 jebote, ba to ti isto. Šta se radi? Ajde sad da me ubiju opet i da bude sve super. Aj bre, ubiju tu, reportujem ih situatoricu. Gdje si me, koji smo je te report? Da te ubiju. Čuješ? Čujem, Ili čuješ Tebar Jinx kako bije? čujem, bije ko lude, može da... What? Jinx je lov. Crkotina glupa. Ješ u dobro čokoladno mleko? Uj, Jes, dobro, a... bojim se. Skupo nemam ja za taj prestiž, znaš. Eto. Jedno skupim za leba, ali nećemo sad o tom. Ne, pazi, pazi. Aj bre, kravu jednu. Znaš da imam Spirit Guard, Džano? Oh. Znaš kakav skin? Zed, razbija ga Syndra. Ne znam da je to normalno, jel? Nije. Ma Zed je nebitan na početku, samo kasnije da možeš uveš da mi skenje i to je to GG. Kako će Lee Sin da ganka Dariusa, to je nevjerovatno. Ovaj trash izgleda onako, kao malo lošiji igre, da kažem iskreno. Boosted, tako se kaže. Da. Baš boosted. I ova naša Jinx isto. Ali dobro, Jinx ima skin, nemoj tako. Ima i trash championship. Stvarno? Da. Uje. Kod njih fazon svako ima skin. Nema još. Nema Syndra. Nema jer si noob, bro. Ja kažem da pre svako ko nema skin je noob. Nemaš ni ti skin trenutno koliko vidim. Pa nema veze. Ja sam napravio pravila. Aha. To ne utiče na mene. Aj bre, idiote. Šta radi, jesi ti vidio? Nisam gledao, farmom ovdje ovo. Šta radi, what the fuck? Će prvo... Živjela sam 15 health i vrati se da ga udari. Dakle, zaustavili smo Lee Sin u ubijanju Rabe, to je bonus. Ja mislim da je to stvarno pobjednički play. Ma, fantastic. To će nam pobediti game. Ju! To uradi Darius. Ja sam ti rekao Darius Cleaver uzima i ja mu roknem shield od 60 AD-a. Ma to je sve super, samo što Syndra ovdje tuče. Ma uzem Hex Drinker. Na Jani. Ne znam što je radim, trebao bi da odem u bazu, pametnije bi mi bilo nego što se šetkam ovdje ovako, ali dobro. Ambla. Ashe je ispalila vidjela je desam, tako da vjerovatno će da idu B. Mhm. 100 charges na cool. Aha, hoće kao da farma nešto. E pa nema farma, sad će probamo gankama, nadam se nemaju wardove. E pa nema farma, sad ću da ukradim. Lee Sin ne znam što radi tu. Ajmo. Ako nadam se nemaju wardove, Ne bi trebalo, ali viš, nemaju vart. Ali nema veze, ne mogu im ništa. Pasivno igri. Mnogo su daleko. Trebaju u bazu da odem, to bi mi bilo najpametnije. Sad kad mi iskoči Lee Sin ovdje da kažem bit će priča. Dolazi me. Ali nema mane. To se ceni, taj trud. Kako ću se razočarati ako mi ga pokupi? Toliko se trudim sada da ubijem ovog grompa. Toliko mu ništa ne skidaš. Kiloš ga. Pa nemam pasiv ovdje, ne sam da uzem da ne dođe. A nemam ni šta da gankam iskreno, Z7. Ja, imam osjećaj da će mi doći ovdje na bot. A ovo Jinx je overextenduje previše. A što je predivno Syndra je baš vardal ovaj bush kroz koji sam teo da...
Dim. Ništa bez ultija je useless. Kobra. Skarl. A, mislim to. Beži. Ovaj Darius ih šeta pa da mu pomogne. Oh my lord. Dakle šta im radi Darius čovjek? Ja ti kažem, dobro, Darius GG. Evo je, double kill. Ulti Darius. Oh my lord. Eto. I još kad flashuje taj Mastery 7, ja bi iz game izašao majke. Ne stoje Syndra, dođe vam ne dođe. Ima ulti usput. Može vas one shot kažem. A, ispušuj lane, ispušuj. Imam ulti. Sada može kombo je praviti. O, majku ti jebe, mora ona da ostane u lane. Imamo ulti. Sad ćemo i red da dobijemo i nešto ćemo gankamo, nadam se. Drži be. Darius ne ide Black Cleaver, Darius ide nešto u tanki. Sad će da frizuju lane 100% pa dođe na bot ako hoćeš. Šta da uzemo, dajte na jedan. Ovo. Pa ćemo ovo. Par ovih. Što Jinx radi goleme. Šta je briga? Nema pojma, retro. Neka bot, ali ona će sad B i to će bude proces. I opet nema šta da ganka. Ona neće bo. Ona će da ostane sa kulom. Koji inače skida nešto, koji onako koriste nešto. Ajde se, mjet. Ide. Ne možeš da ga ultiš? Mogu. Ali ne bi baš njega, mada. Oh my lord. Evo ga lisam. Ne mogu da dođem do njega. Shield to. Opet, curim. Preživit će. Ovaj će da juri sad Jinx, booster Harambe. Pa, majku ti. Znaš da je tako umrla i prošli put? Aj ispušamo, dođemo. Ne možemo zmaja sad, ja i ti. A ja ne mogu da pušim s obzirom da vidiš mana. Samo udari mi, to ti farm. A teo sam da uzem pasiv. Uzmi farm, uzmi pasiv. Brat. Nice. Nema sad ni smite, ni flash, ni ult. Nema veze, 2 killa easy. Sad će da vardamo Drake-a. Sa skat. Ajmo Jinx. Ajde Zed, Jaj, so boosted. Ovo Jinx bleju bazi 15 minuta već cilje sa raketom i omašiće. Jesam boosted. Kakva li kuša. Tu je negdje ova sim. Sad kad odemo u bazu vraćam se duplo jači i samo da... Uzem mi Pinka Trash, jao familiju ti. Stay free što bi rekao. Cap. Op, FPS pada, šta je ovo? Jebem ti minimum. Sad ćemo nivo 8, predivno. Idemo u bazu. Nema se para, kriza. Imam ulti sad će, Jinx ostaje živa, a? Da. Jel ima još ulti, može da je ubije? Nema bacila. Će probam da gankam, a da ne znam da će. Imam ulti za 8. Ja imam sad ulti, ali nemam flash, tako da ne znam kako će preći. Ali imaju ward ovdje? Nemaju. Ili imaju. Ili ne znam, aj, koga jebe, proleti. Evo me. Tu sam. Stay free. Oh my god. Udario sam. Pusti. Dobre. Jinx će umrti od miniona.
A, Imaš steroid, bravo. evo je Sindra. Sindra. Flašovat će se Možeš mene ubio? 100%. Nema. A ja sam promašio je boosted. Ma da, easy game. A dobro, Eto, nema vada, to znači. Zed će da pokupi ovu njegovu kulu na midu, to će biti dobro. To A je ja kroz- ću to je probati kroz da uradim dva draki. Nadam se, ovo nije dobro. Zašto još tu? A uvijek si vidio Doombots? Jesim, jedva čekam da izađe, onaj Timo, brate, kada se pojavi s 50.000 helta. Brate, ja Ti gledam. baci blind, ne vidiš desi, ne Ma znaš šta ti ti imao brand, ti bacao onu drugu u Oda X. kali, što bude nevidljivo. Ma da. GG. Jedva čekam, ne znam, kad će tu da bude, za koliko to, kad izlazi? Vjerojatno sledeći ili onaj tamo peč. A ovo bre, koji će čekat to? Ja moram čekati. Liće da se pojavi to. Jesi uzeo ikonicu, ovo što ima kao quiz, neki se odigra? Ne. Aj, početi kad završi igre. Odigraš neki quiz kao zove Star Guardians i dobiješ ikonicu. Ma da kažem da je skin, pa ajde, ali ikonis. Koliko košta ovaj Jinx skin? Mnogo mi se sviđa, bro. Soma i 800. Aha, divno. Nema se ti para. Lepo, nemam para za skin od 520. Imamo 75 RP-a da kažem, ne mogu ništa koliko ima RP-a, kako se kaže, ajde, RP-a. RP. Ja imam 110, mogu da skin boostujem. Čekam 5 sekundi da mi se pojavi red, pa... Da, Ma da, eto. ali... a. No. Au, Jinx omaš je ulti. Kako si? Čovjek ne mrda, ona ga promašila. But... Evo, umreći. Ja ti kažem mnogo... Da li je lošije. stvarno umrla, izgubit ćemo prvu kulu, o ne. Nema šanse da spasim ja to za vreme. Mhm. A možda mogu double da napravim, ajde. Double možda možeš. Oooo, nice. Ajde. Nice. Ako Lee Sin plake. Lee Sin. Dobro. Dobre, pušujem, pušuj ti mininu koji su. Sad ću uzemo prvu kulu, ja mislim. Oni su uzeli. Stvarno? Pa evo viš. A da, zaboravio sam ovu. Au. Onda ne vredi ni pušovati, idem Dragon urat. Darius će zato uzme top, nadam se bar. Ja drink nek uzem to temu, ja ti znam. Imam shield ogroman. Mene mi killing speed. Ovo je free na top. Na midu. $190 AD, brate. Stay free. Lee Sin je ovdje, ne znam gdje si. Udri tamo, brate. Doći će nam Lee Sin, on je baš na botku, vidio sam. Beži Lee Ali Sin. agresivna Jinx, brate. Previše. Još sad nemate ni kulu sad, evo. Ma. Mangupirala se Jinx. Kaže okej, calm down, insect. Sad ću to mu napiši 100%. Evo ga ovdje. Homo, Lee Sin. kako će dubio sebe opet. Ajde. Pazi. Au, kick. Lice sad. Jel ovo mi dolazi s leđa, šta je ovo? Flank, brate, još bacili ulti za tebe. Da kažem, to je sjajno. Ne mogu i ništa, brate. Ima i chat. Au, Sindra, brate. Ne, ako nas Darius ne keruje, ne znam ko će. Au, svi su top, Sindra. Kuš, por. Ubit će ovu dvojicu 100%. A Ashe je dublje.
Gledaj sad, bum u glavu, zigo. Gledaj se Dariusa. Ne gledam, ja. Dariusa! Sin ide sam tad. Dariusa, udri ga! Ne! A, Sindra. Šta je ovo, Šta? kako mi kancel ulti, what the fuck? Čekaj, da staviš tilt! Ej jebote. A, šta. Dobit ćeš assist na Q, pa. Možda i nećeš pa. Ako se pojave ovdje pak. Ne, na topu su. Šta beži? Dobro, ja mislim da imam zatinici. Ovdje imaju var, vidio sam, jao. To je. Uzeli mi... A nisi promašao sam. Ja maš ime na ove, kako se zove, kampe. Sad kako iskili. Kako je mrtva, pra. Ne može trešiti, previše brzo trči. Evo sad samo da rokne ulti. Da kažem, leti trash. Ti si isto mrtva, ja mislim. Nemoj ulti što? A ne, mi nema. Escapes. Brine me samo Ash da kasnije, ovo sam. Aj Blade, da stavim pink, ha? Ne znam da li ima... Vjerojatno će Varda trash sada. O, kako je mrtvo. Oh my god. O ne, to je... Kažem sorry. Da kažem thank you. Okay. Što se svađamo uopšte, jao? Ao, brati. Ova Ash mnogo boli, sine. Mnogo je glupo. Ovo je zadnji glupo. Oh my god. Ja rekao bit će. Strahot. Ja ne mogu ništa protiv ove Ash, ona će da me razvali. Ajoj. Ja branim uvijek. Si mi to uzeo red neko? Jeste li si Ne na ovakav način. Ja. Uvek jebeno. Neka, ne mogu ih naći. Ao, nemam flash sada. Nemam ni ult. Ovo je dario si tiltom previše. Vjerovatno ćemo zbog toga i da puknemo što je tilt. Ne interesuje me ovaj Cloud Drake, neka ga uzmem, neću se vidim oko toga. Nemam ni ulti, nemam ni flash, ne. Darius. Previše tiltom, kako nije vidio. Jinx. Još omaš je luti sam. Uzet ćemo pulo na topu, da. Ma nema, ja i Darius kad se spam ovo nepobedivi kombo. Daš mu shield, on bije, brate. Sad će dođe, trash.
Lisin. Zed. Zed. Pusted Harambe. Evo ga Darius. O tome se priča. Slamdan. Evo ga Tres. Stay free. Da, vidi koliko mi skidao Jana mrtva. Ovo je bre Jana, Sindra. Kako ću Zedu da smajtujem red. Gledaj sad ovaj trud, gledaj sad. A neće raditi. Ja sam rekao da mi dobijemo ovaj game, dobro, Jana kanteruje Sindra zato što ima veliki uši. Zed je mrtav, pusti ga. Možda i nije. Oh shit. A, de mene kick. Ali dobro, direktno u Sindru. Dobre, bravo, legenda. Sad će Jinx da ulta, evo je Jinx. O, booster. Za malo. Uzmem banner, a šta misliš? Ne znam kako. Solari isto nije loš. Ne mogu da stavim exhaust kart. Prevelik range mi. Solarit isto nije loš. Da, to mene biti Nisi već iskreno. uzeo. Ne znam šta si kupio kao ajde. Oh shit. Imam previše golda, treba. Bazu, kako će me ubije neko sada. Beži. Dobro sam. A ne ti ovo Jinx uvo. Jinx te ne čuje, nije da nas hype da kažem. Ona je ja pričam sa sobom tako. Misliš čućat se da kažem. Pa ja. A njen fan je predivan, ja još malo imam isti fan kontra. Nema veze, trudi se. Gle Zeda, aha. To se Stay ceni. Au bre, ova Syndra range znovu. I naravno da će nemaši. Mislim da će mi uzmu red, ali nisam siguran. Koje vardove imaju. Stay free. Aaaa, shit. Ona je mrtva. Njih dvoje su bot, tako da može da ima. Evo, ovo je bilo baš jako. Lee Sin i Rumble su bot. Sad idu ka mid. A ti smo saček, ide ka tebi, iza leđa sam ti. Imam shield. Imam ulti. Building sushi. Evo ga sad, zedi tu. Sam mislio da biti bot. Udrti. Moram da uzmem! Jebem ti igricu. Me čuješ mi? Čujem te tebra, ali nekako čudno, kao kroz vodu. Samo sekund. Ja me sad čuješ dobro, a? Sad čujem super. Evo. Kažem, imam novi mikrofon, pa me malo neće, dobro gledaj. zese. Kakav imaš? Čuješ me, jel tako? Okej. Koji mikrofon imaš? Blue Snowball, da kažem. Je dobar? Po solidanju. Bolji od mog 100%. A ono, dobar je za malu cijenu, odličan. Čekam Canon menu na ajde, brzo, gdje si? Evo. Tepaj botlane. Gledaj botlane ili kako kažeš, aj jebem ti. Treba sam stavim na top. Još jedan Cloud Drake, koliko ja mrzim te dragone. Tebra, najbolji zmaj, nemoj da lupaš. Cloud Drake, najbolji zmaj. Ne možeš uvati, letiš po mapi. A kad si u kombatu, onda ti ne vredi, brez. Beži,
Nemaju nigde wardove oko Dragona. Au je, da li sam uključio? Idi oko Banana gleda. Evo ga, ping. What the fuck? Vešte. Jel, Ashe nema QSS, okej. Ja ću solo Dragona ovaj. Neće ga nižiti 100%. Ne mogu, nisi stigao da ga shieldom, leti po mapu velici. Samo nemoj da pomrete svi, nema veze što Zed umira, on je booster haram. A bit, budemo. Kakav dodge mlade Ashe. Au, koji damage ima ovaj, kako se zove, Trump. Samo moramo pilama za carry. Evo shield Dariusu, bam u glavu. Shield Dariusu. Oh! Evo ga, još jedan bam u glavu. Viš kako znam? Znam znanje, brate. Hoćemo Barona, ne možemo, nema šansi. Možemo Barona, ja. Neki stavim, evo kako pada tower kada Jinx udara, samo mi shieldu. Hoćete lagano možemo Barona. Možemo inhibitor da inhibitor možemo uzeti. Možemo inhibitor sada, da. Hoćemo ga smite prije? Gle tamo. Pa koga je udario? Koji attack speed ova Jinx ima cin. A inhibitor. Što Jinx ide u bazu, bravo. 280 AD imaš, pa ti vidi. 230. Nemoj Banom. Jana, Tebra, Jana sa 130 AD, vidi. Var. Ja sad kad stavim ovdje ovaj ban, krene se pušu raid. Kupio si banner, a? Uzmeš sad zizirati, to je to, GG. GG, brate. Realno, dobra, banner gore. Ziziro dole. Ovo ne može da uništi ovaj banner. Samo auto-tekovi radi. Još će... Šta je? Dobro. Ostavila mi Red Jinx, ja rekao morat ću se bijem sad. Šta kaže 1-3-1? Ko je 1-3-1? Holy fuck, koji slov imam protiv. Ja mislim da ti ništa nisu skinuli. Ništa, ultila me čovjek, baci. Kako me stanuo, neko me stanuo, ne znam. Vjerojatno si ima. Ashe ultivala 100%. Jel imaš? Imam ulti, a ne mogu istignem, a još ima stanove i flashovi, ima... Dobre, Jinx, cep. Cepaj, pa nema tower, Jinx! Idemo top. Ovog visina da mu... Udri ga u tower. Da se flash. Da smo svi ultali ovu sinu. Kako faceovati ulti? Ništa, ja otvorimo top. Top je odavno otvoren je. Evo, pazi, pa da se top otvara kad uništimo ovaj... Kad inhibitor bude otvoren. Ja, možemo lagano još, nego što nemamo kripova. Aj bre, Barona. Kasnije sad za Barona, ja mislim. Pa ako već imamo bi Ice pa dobro. Ne znam pravi paš... Ma gdje kastu, pogledaj koji pressure oni imaju u... Ajde. Nego što Lisin može lako mi stiluje. Malo se plašim, neće laži, može. A što neće Baron? Što neće? Idiot. Aj, jol. Evo ga Lisin ovdje. Uje, kako se sila. Čim dođe ja ga ultam. 950 smite. Yes. My jungle, my... Ne može ulta zbog mene, zašto sam ja pro. Baću sam smite. Pa Darius, i ja.
Flashovo se traži. Hoću skipati. Moja ašnje. Se rekao rip. GG bre, kakav sam pro. 2-5-21. Predaš se. Prestajem da igram i rivet sve i... Kakav game, Discarner. Ja vidio se Lekuša zaljubila u tebe iskreno. GG. Hvala što ste gledali. Ja sam inače pre ovog gejma već pukao jedan game koji nažalost nisam uspio da snimim, ali nema veze zato što je klip svakako bio dosadan.